Ako želite da kupite Windows 11 Pro ili Windows 10 Pro između ostalog softvera, to možete uraditi na sajtu CD Key Offers. Kada idete da kupite neki proizvod, možete ukucati kod ST25 kako biste dobili popust. Imate i uputstvo kako možete da aktivirate proizvod koji ste kupili. Linkove imate u opisu. Ćao svima, evo palo mi na pamet nešto zanimljivo. Rekao, ajde da vidimo kakve su igrice bile 2012. godine i da probamo neku sada da vidimo da li može i dalje da se igra u 2022. godini. E sad, kada kažemo igrica stara 10 godina, ono, pomisliš, to je praistorija, ono, tipa GTA 3. Međutim, ako odete na Google, vidjet ćete da je GTA 3 izašao 2001. godine. Dakle, GTA 3 je stariji od dve decenije, ali smo matori. Tako da, ajde da vidimo šta je u ponudi. Znači, evo, igrice koje su izašle 2012. godine, iskreno, ovo što se tiče igrica nije toliko strašno, s obzirom da smo 2012. već imali ono, da kažemo, moderne igrice, tako da verujem da će, da su i dalje skroz ok za igranje. Znači, evo, Dishonored, Borderlands 2, Far Cry 3. Ovo ćemo i da probamo s obzirom da ovo već imam, zato što sećam se da je bilo besplatno na Uplayu pre, to jest na Ubisoft Connectu. Bilo je besplatno pre, ne znam, nekoliko mjeseci i znam da sam uzeo, tako da ono imam već instalirano, tako da super, možemo to da probamo, da vidimo kako je. Diablo 3, The Walking Dead, Mass Effect 3, znam da sam i ovo igrao, da mi se nije nešto svidjelo. Journey, Assassin's Creed 3, Halo 4, znači ono, kao što vidite, ovo su već dobre igrice, čekajte, imamo ovdje dve dobre, znači Max Payne 3 je vrh igrica, preporuka, znači ako imate ono malo slabiji računar, jeli da ne može pokrenu ove nove, Max Payne 3 igrajte kida. Također, Spec Ops The Line, ovo je jedna od najboljih igrica po meni, mislim da sam relativno skoro i pravio neki klip ono najbolje igrice i da sam ovu ubacio tu, tako da definitivno Spec Ops The Line, probajte, zato što je baš onako, neću ništa da vam spoilujem, ali priča je mwah, bombona. Dobro, šta imamo još? Ovo su neke igrice koje više, Need for Speed, Most Wanted, da li ovo iko igrao uopšte? Call of Duty Black Ops 2, FIFA 13, znači ono, kao što, Sleeping Dogs, ja ovo sam igrao, sećam se sam ovu igricu igrao, Hitman Absolution, Counter Strike, molim, CSGO je od pre 10 godina, ja sam mislio da je CSGO mnogo stariji, dobro, znači ja to, kao što vidite, ono, zapravo igrice koje su stare 10 godina ima dosta dobra selekcija. Dakle, evo nas u Far Cry trojici. E sad, kao što sam već rekao, jeli priča nema veze sa grafikom, jeli priča je priča. Mislim, San Andreas realno ima za današnje standarde sranje grafiku, ali priča kida, ono, možda je jedno od najboljih priča u igrici. Tako da, Far Cry 3 također ima sasvim dobru priču, glumi onaj Nacho iz Better Call Saula, tako da je baš dobra. Idemo u options i video quality, znači kao što vidite stavljeno je ultra, znači najveća podešavanja, jeli da dobijemo i najveći kvalitet s obzirom da, jeli ovo je stara već igrica, tako da sada čak i neki onako slabiji računar ovo može gura na ultra, tako da idemo na story i idemo na continue, ja sam inače ovo već krenuo da igram, ja očekajte. Evo nas nazad, slučajno mi je bilo snimanje u 30 frame-ova po sekundi, evo sad smo se prebacili u 60, mislim svakako nije ni bilo bitno za ono, prebitno je da igrica bude u 60, da izgleda lepo. Pa, hajde da krenemo. Znači, evo nas, kao što vidite imam, mislim ne možete da vidite, ali imam vrh framerate, mislim da je ovo 120 opušteno. Tako da, jeli kažem, sve i da imate malo slabiji računar, trebalo bi da radi lepo, je sad malo je problem... Što je ovo ovdje previše tamno. Mislim, ovo ovdje ne vidim uopšte. E sad, znam da je ovo neki problem sa NVIDIA-om. I znam da sam imao taj problem još... Kada je iza... Ne, za Far Cry 4 mislim da sam imao... Ajde probamo ovo. Mislim da je to bio problem prošli put. Nije. Nebitno. U svakom slučaju, ono, ajde, ignorisat ćemo to, pošto ovo nije problem igrice. Ovo znam da je
Nvidia nešto zezala. Ali, evo, vidimo grafiku, realno, ovo je odlična grafika. Mislim, s obzirom da je sada popularno da se igraju one survival igrice, znači tipa, ne znam, PUBG, Warzone i to, realno ovo je bolja grafika, ali realno. Da ima, ali može, može se vozi auto, aha, mora se drži. Da ima kakva je unutra grafika, može se razgleda, može. Možemo, vrtimo volan ceo. Imamo tutorial za vožnju. Čekaj, aha, ne možemo, eto, propustio sam tutorial za vožnju. Uključen je motion blur koji me jako nervira. Tako da ćemo mi to da isključimo. Da li je to vratno ovde, a? Ne može se isključi video blur. To jest motion blur, ne. Motion blur je nešto najgluplje što su stavili u igricama, ali ubedljivo, znači najgluplje. Dobro. Failovat ću neku misiju, dobro, nema veze, svakako istražujemo ovo. Ajde idemo do vode, da vidimo kakva je voda. Ne! Neću da igram tu misiju, ne smarajte. Znači moramo da završimo ovu misiju, dobro. Ovo je inače prva misija, znam da sam odigrao samo onaj uvod, ono, kada bežite iz onog kampa i to. E da, ček da vidimo, je li ima neko oružje? Ne vidim samo ovo, ajde da puknemo da vidimo. Dobro, po pucanju se već vidi da je starija igrica. Mislim, nije loše. Znači, kao što vidite, lete i varnice i kao toplota, ono, pa se onako distortuje. Vidite? Tako da nije loše, ali mislim da animacija nije baš najsjajnija i takođe zvuk. Da, znači, definitivno nije sjajno. Ali nije ni loše, s obzirom da je stara 10 godina. Ajde da vidimo, ali možemo bar da dođemo do vode negde ovde dole, da nas ne smara za misiju. Mislim da ima, evo je ovde voda, dobro. Ajde da vidimo vodu. Čekajte, da dođemo odavde. Pazite, voda je, mislim, nije sjajna, ovo mi ovde više liči na neki hrom nego na vodu. Ali nije loša, znači ono, bilo bi bolje da imamo malo veću providnost, ali mada iskreno ima mnogo igrica koje sada izađu, a nije im sjajna voda. Ajde vidimo, jel ima interakcije. Dobro, ima ono osnovno, znači nemamo one kao ripples, ali mislim, nije loše. Takođe, trava i to je vrh, evo čak se i pomera malo. E sad, ne pomera se ono baš najrealnije. Ali realno, ono, realno da li bi se bunio sad za ovo? Da li bi sad došao ovdje i vidio ovo i rekao, a ne, ovo je sranje grafika, neću da igram. Tako da, ovo je realno skroz dobro. Ne znam da li postoji neki cheat da mogu da uzmem neko oružje ili nešto. Inače, navikao sam na Minecraft, teo sam stisnem C da zoomiram. Evo, tamo imamo neke ptice. Ne možemo da ubijemo pticu. Ili sam je omašio? Nema šanse da sam je omašio. Nemamo više municije. Nebo je skroz okej. Mislim, ne znam ni kako može biti bolje od ovoga. Imamo od sunca lens flare. Znači, nemamo onako samo žutu tačku i to je to. Nego, kao što vidite, ono, zapravo ne možeš da vidiš sunce. I imaš ove lens flare-ove, vidite. Tako da, ovo je super. Ako se ne varam, Far Cry je bio prvi koji je uveo ono da moraš da skupljaš one biljke, pa da kraftuješ stvari. Tako da, sećam se da je Far Cry zapravo bio jako, jako zabavan. Znači, sećam se kada je baš izašao ono, dosta toga novog je uveo i znam da smo svi bili ono, da je baš bilo zanimljivo igrati ga. Da vidimo šta se deši kada puknemo prazan pištolj. Ok, imamo neki baš slabi klik. Što je u suštini realno, mislim, pištolj ne klikne ono ko u nekim igricama da odvali sine. Dobro, evo kaže, harvest the jungle. Ajde da vidimo. Reach the hunting ground, znači treba nešto da lovim, a nemam čime da lovim. Ok, divno. Ajde, možda će biti za misiju nešto. Aha, moramo da, e da, to je ovo što sam rekao.
Viš, nemam čime. Kad imam sva, ajde možemo. Ajde, imamo skin animal. Da, i ovo je bilo prvo ono da si realno ovako kao da se spustiš po ono. Tako da zapravo su animacije vrh. Znači, ti da igraš Far Cry u 2012. je realno sasvim okej. Tako da, eto, ako niste igrali ili ako niste igrali dugo, definitivno preporučujem. Evo ovdje treba da skupimo ovaj zeleni. Ovo je zapravo zabavno. Zapravo ću vjerovatno nastaviti da igram Far Cry 3. Dobro, ovdje treba da... Aha, možemo... E, da, to sam zaboravio tamo da uredim. Možemo zapravo da ronimo. Ovo je aligator, jeste. Možemo da ronimo i... Znači, kao što vidite, onako kad uđemo, onako je zamućeno. I, ajde vidimo što je ovaj dijamant ovdje. Nešto možemo da nađemo, aha. $20 sam našao, idemo. Realno, da li biste se bunili za ovu grafiku? Znači, ovo je 10 godina stara grafika. Ovo izgleda bolje nego neke igrice koje su izašle u proteklih, ono, godinu, dve. Pogledajte. Realno je super. Tako da, eto, iako ono kada kažem igrica stara 10 godina, pomislim ono nešto prastaro, skrnavo, neigrivo, ali eto, zapravo ima dosta dobrih igrica, znači Call of Duty Black Ops 2 isto ima jako dobru grafiku, sigurno i za današnje standarde može se igra, Far Cry 3 videli ste, onaj Spec Ops The Line, i ne sjećam se šta smo već sve videli, ali eto, u svakom slučaju, ako imate stariji računar, imate zapravo dosta toga da igrate. Tako da, to je to.